Da Bog da ovo selo bilo prokleto i ovaj most pod kojim sam ubijen. Kako ono svi kažu kako je dobar pogled s mosta, vidjet ćemo tamo kako je pogled, brate. Ajoj! Ništa, hvala vam. Pa ne smijem ništa da kažem. Vidjeli đavola, vidjeli. Đavola vidjeli. Taj most treba da se sruši. Ima karutu i zlato. Ma ne tražimo to, nismo. Kao da ima neki duhova, ovo, ono, svašta nešto. Aha. Kao, šta radi? Vrate. Pa ne, ja sam rekao, on, znaš, on, zašto jednostavno spremamo se za to već godinu dana. Znači put je uklet da moraju Zorani da poginu. Znači ako se zove Zorana do sad je poginuo na istom putu. Ubili ga, brate, ubili ga. Ozbiljno. A, a cijelo bi krva, brate, napali ga. Imao, ne. To sam ja. Ujujujuj! Aj, bilo bro. Aj, tari, aju! Šta smo? Neću gledamo ovo. Gde idemo? E, zaključi kola. Evo ga. Evo, neježio se. Znači, sav sam naježen. Sve mi se naježilo. Zdobre? Jako teško biš. Aj, priđem, idemo. Mi smo ukljeli to mjesto. Upravo da. Ujoj. Aju, ja to koliko imam? E, ja posježem. Ja sam na ježu skroooooj! Zato što ovo neka za... Jaaa! I ovo idu tri lepe, bro. Gospod kapetane, postupajte malo lepše, jer ljudi polaze da ginu. Kreni samo sa tim od kad mi to dogovaram. Već imam, pa od kako smo snimili Karakondžu, možda mjesec, dva kasnije, posle toga smo počeli pričati o tome. Nikako da se uklopimo, znači, sto čuda. I uvek smo izbjegavali malo i nismo ni mi smeli. Nismo smeli zato što znamo da nije namješteno, vrate, to je jedna jedina stvar koja nas je kočila. A ovog puta idemo potpuno drugo mjesto, putujemo kolima, ne poznajemo nikoga tamo. Samo znam da je jako ukleto, ja sam kao lik koji ne vjerujem nikakve te gluposti. To znam, duhove, to što svađamo. E, triki, ne da vjeruješ sve, ti si ubeđen u sve to. Ti pa, si video i sam. Znaš li sam koliko sam se tripao s Karakondžom? Šta, a što neć da priča, brat, stani. Sica! Bomba, beži bomba, beži bomba! Gledaj trči, brate! Gledaj trči! Sve. Znam. A šta misliš tek sad na ovo kad dune vetar negdje pa kad krošne onako znači gotov si sviđa. Znači ja ulazim u ovo čiste glave i moja misija je da stvari dokažem da most ošte nije uklet. Pa da vidimo da li je to istina ili ne. Ja mislim da je sve glupost. A znaš šta najgore od svega, sad ću te reći. Šta? To su samo priče i ispovijesti nekih od ljudi. 100% nije sve. Ispričano, razumeš? Da. Imaš ti milion ljudi koji ne žele da kažu neke stvari koje viđaju, a da nisu realne, da ih ne proglasili ludacima, znaš sam kako to ide. Da. Ove priče jesu određeni mestima i dešavanjima, međutim, one za onog koji zna da sluša, govori sve o našim strahovima, slutnjama, nadama i našoj psihi. Priča o mostu počinje davno. Kada je stradao jedan zatvorenik, prevodili su ga preko mosta kod Bistrice. On se istrgao i skočio je sa mosta. Tu su ga upucali na licu mesta, a njegove posljednje riječi su bile: da Bog da ovo selo bilo prokleto i ovaj most pod kojim sam ubijen. Jer tada su počeli se dešavaju paranormalne stvari. Da se noću čuju lanci, kako zvekeću, da se čuju te utvare. Poslije toga su se priče same nadograđivale, a čućete ih sve malo kasnije.
već jedna baterija me crkla od kamere, znači već imam probleme. Tako je. Iskontali smo da otprilike ne znam gdje idemo, ali kao znamo, imamo nekih... Gdje, koliko piš? Evo. 2 sata i 22 minuta da idemo. Dobro, ako ništa drugo, lepe dan, bar nešto lepo u ovom danu. Da. Upravo se desilo, znači nismo snimali naravno jer... Što ne možeš se uvatiti. Autobus je iz 10 trake, 3 trake ovako preprečio, izletao ispred nas. Znači nije dao ni žmigavac. I 10 metara kasnije likao iseko drvo i padne drvo na put. Znači ja... Mislim, nije veliko drvo, ali palo, ono, zaobišli smo ga, ali... Lepo nam je krenuo dan i to, nisi rekao da se to sve desilo u jednoj ulici. Oj, joj, brate, triki. Jao, ajde, čuti se, ću idemo napred, brate, znači, pa kut puklo da puklo. Išli smo sa autoputa, trenutno idemo do... Još 40 minuta imamo. Mi smo malo promašali ljudi da. Put, čisto da znate, pošto smo se zapričali, tako da nema veze, ko zna zašto to dobro. Polako, sve više i više se dešavaju kao problemi, sve veće više stvari promašujemo. Glavno imamo 40 minuta do mesta i onda iz tog mesta idemo na most. Da, tako, tako nekako. Svuda napuštene kuće. Pogledaj ovo, pogledaj. Smrtovnica. Pa evo i ovdje nekako. Sviće, ti sad sam svi bližimo, brate. Imamo još dosta. Imamo nekih sigurno 40 minuta. Nema veze, ali ovo sve je zivije i zivije. Da, inače ljudi, naleteli smo na most koji ima istu žutu ogradu kao oni koji mi tražimo. Naša reakcija je bila... Znači, krenulo je da nas radi. To je najgore. Zašto su svi ovdje mostovi žuti, to je stograd? Pa da bude vidljivo, brat. Pa da, ali jezivo, brat. Bar dobar pogled, brat. Znaš kako ono svi kažu kako je dobar pogled s mosta, vidjet ćemo tamo kako je pogled, brat. Ajuuu! Ne, ne, opšta. Volite, Bistrice, Crna Čuprija. Ajde, imamo to pravo. Crna Čuprija. Meni je to nepoznato, pitajte na benzinskoj ovdje. Iako sam 35 godina ovdje. A Bistrica? Isto to, da. Nije mi poznato, čuo jesam, ali nije mi poznato. Ništa, ništa, hvala vam. Pa ne smijem ništa da kažem, da vas usmerim, da. A, vazi, a postoji šansa da on neće da kaže, da zna nešto o tome. Znaš, ipak je to... Čekaj, zašto bi ovaj čovjek i pomislio da mi tražem uklet i most? Ako ćemo rano. Au, da, vrati. Čineg... Ja sam se dvoumio dal da mu kažem, reko neću. Znaš, ono, neću ga započnem, da još pomislio smo neki sektaž. Dobro, jedno, mi samo youtuberi, tu još gore. Tu je, tu je. Stavi, stavi. Ovi, ako ne zna niko. Izvinite, put ka Bistrici. Crna Čuprija. Veš se, veš se, veš se. Evo vam poznato to. Gde je ovaj most? Na kraju dana siću. Pa ćemo ga naći prije mraka. Ja, ali jako ništa drugo vidio sa snijeg, brat. Dobro, ništa. Gledaj kako ono lepo izgleda stvarno. Nije, znaš kako je lepo pozivio dok te ovako snijemo, izgledaš kao neki reli vozač. Da li ćemo mi pronaći ovaj most? Trenutno smo u Ribarskoj banji i treba da idemo ka Prokuplju. Na sredini planine je Jastrebac. Selo Ribari, to je sljedeće selo. Znači, da li će biti na polovini, da li će biti u prvih 10 minuta. Ne znamo, brad. Znaš šta ćemo imati problem jedino? Šta? Sa suncem. Pada polako mrak, pa ajde požurimo. Nije ovo slučajno, veruj ti meni. Ski džukljamo. Ču, kako je lepo ogled sviđa. Evo ti ga ovdje. Kaže, skrenemo desno. Dede, još napred. Evo ti ovdje, pogledaj put. Pa pogledaj ovdje desno. Nije ogled. In 300 meters, turn right onto route 216. Evo, ja će kasnije biti dobar. Ajde, tari. Sam polako, ne znaš koliko su rupe ovdje. Čuga most, kakav je ovdje, gleda ovo lepo. Gle, kolika padina, brat. Je, ovdje su odroni, svi će ovo požuri. Gde mi idemo, gde mi idemo? Total TV u ovoj kući, majko. Nema zida, ali ima Total TV. I to je stavio na kotar koji se vidio, ali strašno, ja ne mogu da verujem. Zanima. U
dvorište idem nečim. Ne, definitivno je ovo put. Ali ovde vuda niko nije išao. To bukvalno imam 10 metara po snijegu. Imam zimske gume. Nemaš? Imam, imam. Pa šta čakaš? Nemam lanci, sad neću stavljati lanci. Bolje da se okrenem. Pa neću da rizikujem, bog zna kak je sto rupčak, jer čiš da niko nije nam nije prošao. Daj, ajde dok nas neko ne kidnapuje. Neće, čao. Ajde da se izguramo nazad pa da probam ja da prođem. Jel može vama da se prođe? Sad ćao dvorište, da? Kao, aj šta radi, brate mi. Šta radi on, sića? Stvarno niste normalni. Pa i sljedeći da... Desilo se to da nismo uspjeli da ih izvučemo. Dajte zvati oni neke ortake što imaju džipove. Vidim nekim okolnim putem. Oni su inače dalje lokalci, čuli su za most, naravno kažu da imaju vampira tamo. Odmah su rekli. Ispravo. Na kec. Rekli smo, ja se prvo dvomio da im kažem, onda si ti probio led, rekao, aj, gotovo je sad. Ja nisam znao za vampire, bok te. Nisam ja znao za vampire. Tako da, uff. Znači, priča se. I rekli su da je loš put dosta. Put smo iskrenuli ovdje ovaj putić. To je tvoja ideja bila. Ja teo sam skratim dva minuta puta. To je tvoja ideja bila, još naši ova dva. Gubili smo pola sat. Znaš na koga su me ova dvojica ličila? Na koga? Ako nas budete gledali, braćo, znači bez uvreda, ali... Koji si ti ono long term, braći? Pogrešno skretanje. Hold it right there! Ko oni likovi šume kad te streljaju, ne znaš i odakle, pa se smeju onako, a viš se smeja. Ovo su neki hardcore lokalci. Dobre, bar smo izašli na čist put i idemo sad da vidimo kakva je situacija dalje. Ali čim ide onaj auto nuda... Brate, malo preko gašam sam da sve će pa ne idemo ovuda. I bukvalno idemo ovuda. Treba ti. Ne znam, brate. Nisam uzao cakija džipa, brate. Pa kad si konj! A i realno, kako smo mogli da znamo da će nas ovako nešto očekivati? E, dobro, evo ga ide bolji put. Dobre, ovo je finta bilo. Ovo je crossover, brate. Znači imamo neko još 10 km. Tako je, blizu smo i tamo nas čekaju vampiri. Ajoj, brate, tamo zalazi sunce, triki. Pa to ti kažem, brate, a kad se vam... Dobro, je lepi put, to je bitno. Čekaj, maj neko sad ovde zazi. Samo polako. Da na što liči, brate, Robinson Crusoe. Ajde, požuri, bit su njima. Svaka čast. Evo, javio se lik. Mi smo njega vidjeli, pre nego što smo skrenuli, mi smo njega vidjeli kako trči, znači lik ne se zobišo, brate. Drvo, ljudi, ko iz ringa, znači ja ne mogu da verujem. E sad ćeš ubaciti to drvo iz ringa pa ćeš vidjeti koliko je isto. Ljudi, krivine su jezive, kao što možete da vidite. Nijotkuda. Sića, šta je ovo? Je li to tako drago, zašto se ja prdno ili... Ajde, ne. Ajde, bro. Pađi. Ne, ja nemam da veram da je... Pogledaj koliko je put dobar sada. Pet. Put je savršen, jer jednamo rupčak je. Da, bukvalno. Evo. Evo, opet, lepota. Ako može pun, to možemo i mi, brate. Jo, lokalci! Nemoj predati to! Nećemo! Ja maš, dede, u auto, brate. Ljudi, bližimo se, znači... Lanka napuštena. Brate! Sada je čist put. To je ono što tražimo, tako da iskreno se nadamo da će biti i do kraja tako, bar do mosta. Jao, jezano shvata ljudi, znači nije nam dobro. Evo, opet put lep, evo, to je ta razlika, evo, sad ste upravo videli. 5 metara, katastrofa i onda lep. I onda opet katastrofa, da. Glava boli. Ulaz, ja ne znam, sad već treba da bude taj most. Pa ja mislim da dovoljno put govori šta nam se približava. Što se mi upuštamo ovakve stvari, ljudi moji? Bukvalno svakog momenta možemo da naletimo na taj most. Pogledajte vi ovo. A, wow, ovde, brate, vreli vozači za trening, dušu damo.
Najčešće stvari koje se dešavaju na mostu jesu da konji se boje da pređu, da se auta i motori gase pred mostom. Jedini način da pređete most jeste da pregurate kola preko i tek onda da ih upalite. Niže to? Ja sam zakučio, meni stomak zabolao. Ne znam, evo, krenut ćemo se ješ. Ajmo. Nisam sigurno da je to. Treba je reka na pismu. Petar, polako, nemoj sad, ako ti stane auto, gašit ću ti. Nije. Nije, ne već. Ne. Zašto sam ja zoomirao tvoj nos? Gde autobus išao? Mislim da je ipak onaj most bio taj most. Veoma je sličan kao ovaj. Nije. Evo ga. Gledali smo slike i dosta liči. Da, i skontali smo da ima ove betonske ovde početke. Dobar dan, dobar dan. Nismo odavde pa bi hteli da vas pitamo vezano za Crnu Ćupriju, Bistrica. Most, onaj. Most. Priča se dosta o tom mostu, mi radimo reportažu za jedne jeste, medije. Jeste, ali ne znam odakle ste došli sad. Jel smo prošli možda? Jeste, jeste. Aha. Prošli ste to... Jel imate neke priče ovako koje se... Jel znate nešto šta pričaju? Kao da ima nekih duhova, ovo, ono, svašta nešto. Aha. Ma da, ljudi viču, da, je. Da, možda ima neke energije, nikad se ne zna. Možda, možda. To znaju malo stariji ljudi onog tamo sela, gde ste napustili, gde ste pošli prema vama. Aha, prijatno i sve najbolje. Takođe. Doviđenja. Ćao. Tačno sam znao da je to mesto, da je taj most. I obojci smo nešto ostali iznutra, brad. Ne, moj, znači neku energiju, nešto. Pa ne, ja sam rekao, znaš, zašto jednostavno spremamo se za to već godinu dana. Ja ne mogu da verujem sa trenutom da smo mi kod ovog mosta. Znači ja ne mogu da verujem da smo mi tu negde. Idemo tamo na ono, gde je ono selo preko. Vidite ga tamo. Tamo lokalci uglavnom znaju nešto više o svim ovim pričama vezano za taj most. Tako da ćemo da ispitamo situaciju jer... Ipak i drugačije kad se snima neka televizijska emisija, ne žele tu i ljudi da preteruju zbog samih gledalca. Zato što to mogu da gledaju u tom momentu i deca i... Bukvalno od 7 do 77 je televizija. E, to. Crna Ćuprija. Jeste. Kako zove? Jo, verujete vi, ali ima tamo nekih priča, ali ima tamo nekih... Nema me tu, lažu me rođeo me. Ozbiljno? Lažu. Sigurno? Ja sam tu prošao peški i ljado put, bre. A ne kolevo me. Si prolazio u 12 noću? U 2, u 3, kad dođeš? E, kažu u 12 noću je katastrofa. Pa može i u 1, u 2, u 3, kad dođeš. To možda i zlato tražite. A? Ima kažu tu i zlato. Ma ne tražimo to, nismo daleko od toga, je. Evo. Već bi ga iskupali da ima zlato. Nema ništa, rođe me, lažno, bre. Pa da. Crna Ćuprija se zove. E, važi. Ništa, hvala vam puno, znači levo. Ruke u vis! Pojte, mesec je pun. Biće vukodlaka. Ljudi ovde ne izašli da se zapita što smo mi ovde. Snijemo s dronom. Ispred njihove kuće, da. Zeleni raj. Jako ironično to gledate. A gledajte ovo kako je planina crvena. Simbolika krvi. S ovim mesecom, bre. Normalno se zaglavili. Čekaj da mi prođe sam. Ko, prolazi neko? Da. Jel možda prođe? Onda ostavljamo ovakvu kola, brate. Idemo u kafanu. Sprazna se ova nova kamera. Po ovo smo dovoljno smo zašli, možda se prođe. Malo se zaglavi auto, ali ćemo ga izgurati, nije tako strašno. A idemo u zeleni raj. Ali može, uf, teško može. Ajde, nismo zablokirali neki bitan put. Ajde, nećemo dugo biti. Znači, zeleni raj. Lizimo i mi, nama treba je lako. Oooo! Oooo, srike.
Znaš ti kaj biste ovde popao s kolima? Nikad, nema šanse, nema... Privatno mesto za lovce. Moguće. Mi uđemo s kamerom, šta snimaš to? Ono izgleda svi puški, a? Znaš se, ono kod u crtenima, znaš, ono... Svite. Jako tiho, vrate. Malo mi se zavelo ovako. Jako je tiho, brate. Bukvalno, znači, ništa ne čuje. Ovde je mračno sve. Nema ovde ništa. To sam ja. Siđa zvonce. Oj, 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 čao. Uva se usra. A sam si ja usra, brat. Znaš koliko sam se usra. Ćao, mali. Ćao, bilo. Ćao, mali. Ćao, mali. Jesi dobro? Što tako, brate, kod je ranjit? Dobro, Ani. Ne radimo. Ne radite? Ne radite, ne radite. Ako će se ugrijeti, samo to može. Aha! Mi snijamo reportažu o famoznom mostu. O famoznom mostu. Aaaa. A, kako niste čuli. A, o tim. A, pa to je bilo. Ko to? Dolazili su... Dolazila je televizija. Pa da, prve isto. Snimala je, snimala je, da, da. Reku, videli smo kafanu, pa ajde da svratimo. Čekaj da vidim samo ovaj... Evo ima moj ujak pokojni, on je godina dana kako je umro. E, njegovu sin isto piše. Ovoj, crna ćuprija. Neymari su gradili i sagradili ovu ćupriju i otišli. Ime joj nisu dali, ime joj je pripalo samo po sebi. Baš zbog legendi i događaja koji su za mnoge bili crni. Da njegovom kumu ovaj grom je ubio 20. Muško je grom. Tu on opisuje tu karmu, znaš. Čuli ste za karma, šta znači, znači, kad je nekad neko zadužio, znaš, kako nešto loše. Kako ne, stigne ga kad tako. Tako, to se desilo, ovaj, baš tako njegovo. Iskako, da, da. Znači, to i moj pokojni deda je o tome pričao, znaš, ovaj, on je išao, događalo se ljudima, znači, da im se nešto desi tu, baš tako. Ja u to ne verujem, mada kad me temu, naprijed sam ti kada pre 25-6 godina, znači, tako, ovaj, dete mi je bilo malo, znaš, ovaj. Imao sam stojedinku novu, znaš, kupio sam igor na Voždovcu, sam bio za ovom. Tad je bilo to sreće. Lepo mesto. Odlično, brate. Gubili smo nadu i veru da ćemo naći bilo kog lokalca koji će nam išta reći, a da nije fejk. Došli smo do čoveka čiji rođak je napisao knjigu o tom mostu i imao je i on situaciju na mostu, eto, gde mu se sa detetom ugasio auto i to tačno u 12.01 i sutra dan kad je došao sa tim nekim rođakom ili kumom, gde već, ne znam ja tačno, po auto i upalio ga isprve. I to samo zato što nije noć. Ju, brat. A nama pada noć, sić. Ajde brzo pređemo preko mosta. A mi treba prvo da isparkiramo auto iz onog snega, da, brate, brate, znači... Pazi, bolje nije moglo, sić. Ovo nije moglo bolje. Sa ovakvom situacijom, sa ovakvim pogledom, sa ovakvim backgroundom, ili kako već da kažem, znači pozadina kosa ili vena. Sve puni, puni, brate. I on ima, je lepo čak pričao, to mi sviđa. Da, baš lepo. Baš je lepo pričao i rekao je da ima nešto. Da. Znači ipak... Ajmo dok nije mrak da pređemo do onog drugog sela. U, ali kliza ovde, pazi triki, brate. Kako lep čovjek iz priča, brate. Koji ambijent, brate, koji iz filma nekog majke. Kažem, brate, znači on ja se osjećam kao da sam Harry Potter. Ajde, sićo. Kopaju ovde. A dobro, moram dođi do toga. Siguran? Ohoho! Trofej zaslužuje da ide s nama dalje. Zato što će nam trebati za radimo. Ako zapadnemo još jedno. Bukvalno, imamo ono, u glavi se pojavljaju slike. Sa mosta, kako ono. Strašno je što mi samo ćutimo sad, znači ono ne komuniciramo uopšte. Ja sam zamislio u glavi kako nam točak otpada i to tačno na mostu. Znači, ovi duhove vidi. Ja zamišljam nakon neku scenu.
gde mi stojimo i duh nam prilaze, mi ne možemo ništa da uradimo, auto nam ugašen. A ja još imam scenu da nam vukovi dolaze, što je jako realno. Čekaj, šta je sad na kraju bilo sa mestom Bistrica, ali to je izmišljeno na kraju? Brate, nema na mapi. Možda niste jeli da kažu koje je tačno mesto. Ne znam se šta ti kažem, brate. Uff, evo ga. Evo, nežio sam se, majko moja. Aj, jao, brate. Jao, evo, ježio sam konstantno. Znači, meni nije dobro, brate, joj! Uff. Kako si ti rekao, evo ga, ja sam ono duša mi stala, brate. Ćemo peći sad peške? Ili ćemo noći, ili ćemo postići peške? Znači, meni se sad sve naježilo. Sve mi se naježilo, brate, triki. Ne mogu da verujem da gledam ono što ne znam. Mi smo nukli na to mesto. Upravo ga. Ujoj, ne izvini. Bukvalno vidio sam odraz ovaj kako se pomeri ovo glavo. Ja sviću je. Izvini, brate. Brate, baš loš izgled. Au, brate. Znači, ovde ne bi smela proći punoć, nema šanse. Mi upravo prolazimo u konju, ja, makar to bijela i punoć. Ajde, stani. Na mozu da stanem? Ej, tamo nešto piše, sićo. Brate, mi stojimo na ukrate mesto. Beže da li. Šta tamo piše, šta tamo piše, šta tamo piše? Lovište. Ja, stvarno, evo, stvarno nisam... Ne znam, znači, stvarno sam osjetio tu neku jezu. Znači, to je strašno, brate. Šteo sam da iskočim iz stolice, majke mi, kad sam vidio most, znači što ga nisam očekivao. I pogledaj, pada mrak. Ali neće moći da okrenemo, brate, koliko sam skonto. Morat ćemo prođemo i da još jednom prođemo. Nazivam, ajde. Juuu, ja to koliko imam, pojavljaju mi se neke creepy slike pred glavom. Osjeću, budi svestan da ovo nisu namestili, znači, niko da nije namestio, da ovo nije karakondžula, da ovo, budi svestan. Ovo je gore, brate. Znači, ovdje ako stane auto, ovdje je stao auto. Nemo nije. I onda, jedino rješenje ići peške. Či, šuma je, vukova, ne daj Bož da naletimo ili na medveda. Pogledaj ti ovo. E sad te neće zajebavati, znači kod da sam čuo galopiranje. Znači sad te neće zajebavati, znači kod... Kao konje? Da. Jako si mi sklipao, brate, ovo što mi je dobro, brate. Ko galop da sam čuo? Ovo. E, jako si ježan, cićan. Ja se naježio skroz. A ja mislim sve u glavi, brate. Ne znam. Iskreno mislim da mi smo toliko razmišljali o ovom mostu. I ono, posle godine dana smo došli. Viš put koliko smo ga dugo tražili. Znaš, ovaj most ima neki značaj nama, brate. Ima značaj nama. Što se onda onom čovjeku to desio, ono, konju? Što onom čovjeku stao auto? Sam znam da se ugasi auto. Pa ja bi ne znam, brate. Umro bi, ne znam, zvalo bi prvo mamu i tatu. Nećete mama i tata čuti ovdje, brate, džabati. Ovdje ni signala nema, bo. Nema ni signala, da. Nema mreža. Stvarno nema mreža. Muzika je sama počela svira. Ja nisam upalio muziku. Ti mene sad... Majke mi, muzika je sama počela da svira. Ceo put mi je bila ugašena muzika. Jeste. Ajde, jao majko moja. Ceo put mi je bila ugašena muzika. Kako, čekaj, stani, ajde stani sad, ajde stani. Kako može da svira uopšte ako nema frekvencije? Pa i radio je drugačije, nije to... Nije kao telefon signal. Pa kako? Pa ne. Radio je veći signal imao. Ja mislim. Da uveče kad se budemo vratili na most, da sedemo na most da čitamo priče iz knjige. Ne. Nema šansa, ne? Ne. Za koliko para bi to uradio? Nema para. Moram to uradio, to je tako dobra ideja, vrat. I skoro može da sred mosta. Može, vrat, i to je dovoljno. Vrati, šta ti radiš, šta? Aj, ovo meni nije dobro. Gdje, ovaj put, kao da je 10 puta grbavine kad smo dolazili. I stavno šta god da vidiš sad u mraku, pošto je nakon mračno, tvoj mozak stvara neku izmišljenu sliku. Jo, jedno crveno nešto, brate, šta je on? Mislim da je znak. Neki znak pored puta, triki, dobro je, brate. Ali i ja sam vidio, brate, neki van zamajac. Pa šta mi fali ovdje neki leteći tanjer? I onda bi bio srećan. Aj, jao, brate. Zašto nama padaju ovakve ideje na pamet, sviću? Zašto si ti kreten i ja kreten koji kažem da?
Tako će mi ostale misterije, mi vas usrema u kuhu. Evo već razmišljam u onoj beloj dami, brate. Zamisli da mi vidimo belu damu, brate. Ja ne znam. Nerealno mi je da nije prošao ni jedan auto. Nerealno. To jest. Zato što ovo neka za... Jaaa! I ovo idu tri lepe, brate, sam se naježio. Šta radiš? Šta je on? Šta? A još jedno svetlo. Pa to je to drugo mesto. Auto triki, mozak me zabolao, brate, znači. Ja sam vidio 5 demona uspud, brate. I nisi normalan, brate. Uff! Joj, brate! Odjednom sam vidio 5 kerova i demona i svi da su skočili na nas, ne znam, ni ja vi šta sam vidio. Trik je dobro, brate. Ne. Znači, s ovim mesecom... Ne, kuće. Da, dobro, vidim kuće, brate. Gledam ovo mesečan, koliko je velik mesec, brate. Radimo reportažu s kim bi mogli da popričamo vezano za ovaj most ovdje. Izvini, ima neki kafić ovdje ili neka kafana, nešto slično. Stali smo kod prodavnice, valjda ima nekog prodavača, malo sa njim da pričamo i tu će vratno neki lukalac da dođe. Aj gladni smo, tamo će nešto da pojedemo. Uo, se čuje reka, brat. To ti priču, usor sam se ko fuck. U, vi ložite ovde. Dobre. Pa bavimo se internet, ovaj, kako se zove... Aha, izbacite to. Videima, tako to, na YouTube, ne znam da ste čuli. Znam. E, pa radimo tako te neke reportaže i... Interesantno su valo ljudi. Dobro. Cijela fora kao da mi sami dođemo, pošto znate na televiziji ljudi sve i svašta pričaju, pa su htjeli sami da dođemo da se uverimo, to je kao... Televizije vole... To je običan most, vidi ste, to je običan most. Ne, naravno, ali čuli smo kako da ima tih medija. To je mi jedina kafana ili kafić kao tamo si druži. To je mi jedina zanimacija, znači u tom selu. Cijelom selu. Ima sto i nešto kuće, koliko je rakao? A brate, evo jedna kuća, tu neko živi. Nema. A nema niko. Uglavnom, pitali smo ga da li on čuo, da li on nešto doživao. Nije. On je rekao sto lokalne gluposti, da je prošao 1000 puta i noću, i ako hoće može ide s nama da prođe preko mosta. A dobro, ali znaš šta mi je fascinantno? Opet zna za ovog pisca. Da. Razumeš? Hmm. Zna za njega, znači, i nije rekao ništa loše o njemu. Imaš ti ljudi koji neće poverovati ni u jednu priču dok se njima to ne desi. Da. Ne mogu da, jednostavno ne mogu da daju šansu, razumeš, bez toga dok im se nešto ne desi i to je meni, ja mislim, totalno pogrešno iz tog tvrdoglav. Čudno je, baš onako kao polarizovano, kao on je baš bio protiv toga da se tu išta dešava. Uvijek ćeš imati one koji totalno ne veruju i oni koji možda su nešto kao čuli. Ovo da lika. Znači, evo, ja koji verujem maksimalno i ovaj koji ne veruje van zemaljice maksimalno. Tako imate i u ovom selu vezano za most i u svakom selu ovde oko tog mosta. Ista mišljenja, ko ona budala, oni zvane kafane, oni prvi. Kada su lokalci noću prelazili most, stali su da zapale cigaru, šibicu po šibicu, i nisu uspjeli da je upale. Kada odjednom se začuo glas ispod mosta, koji je rekao: "Hej!" I onda opet: "Hej!" Jedan od ljudi odgovori: "Šta je?" Odmah se pokaže što se obratio tom glasu i reče: "Nisam trebao da se javim." Nastavili su dalje i pravili su se kao da se ništa nije desilo. Nekoliko nedelja kasnije, isti taj čovjek je poginuo. U sred bijela dana ga je pregazio kamion. Čekaj. Gledaj u prozor i polako će idem u rikvec i gaži mi šta vidiš na prozor. Koji je prozor? Ovaj levi. Leva, ova dva. Dole leva prozor. Juuuot! Vidio si, a? To ti se kruke. Da, brate. Sad se usro od ovog. Uff. Jebot. Evo je ruka, brate. Uff, baš je kripe ruka, baš je kripe. Brate, ko da je neko lupio. Pazi, znaš onda se to dešava ti horror filmovima? Well. Kad neko razvali prozor, a ruka krva. O, brate, nije sve jedno. Moramo smo stali da se okrenemo i zapao sam sneg. Fuck my life, fuck my life. Jesam, bre. Dobro večer! Čut, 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 možete. Hej, evo ga, evo ga, drži, drži kameru, priču se s njim. Gasi auto. Oči, oči. Niste iz Vojvodine, pa reko čisto ovaj došli smo od Crna Ćuprija, ono gde je... A to je tamo, to je bilo nekad za
vreme Drugog svetskog rata. Tad je malo, pa to je... Pucali u njega. U tog zatvorenika? Ajde ti da sednete malo. Ajde. Dobro, dobro, hvala. Kako je sad bar da smo nekako... To je crna ćuprija što ste vi pričali. Crna ćuprija? Da, da. Ma priča, ja sam prošle noći. Jo da. To pričanje, on išao od drva Rio s drva preko noć. Preko noć sam došao. Ništa nikad nije vidio. Mane da, da, da. U... Taj most treba da se sruši. A... Da ne dođu Švabe tuda. Baš taj most? Da. Aha. Pa su u ogradu samo uništili. Minirano. Minirano je? A nije nikad, nije nikad srušeno? Ne. Oni bili u Klisuricu gde ima kafana. Videli đavola, videli. Đavola videli. Ma to je sve priče, babe sam on, znači, ja ne sam našao. A mislite da izmišljaju sve? Ne, nisam mislio. Čekaj, ovo je nešto, đavolja varoš. Da. Da li je to tačno, da li nije koji? Tamo ste divni. Sve najbolje. Srećan pre svega zdravlja. Pozdravlja naš. Zdravlje da vas čuva, naša. Ovo ostalo će doći. Ali ja ti pričam o đavolu. A šta god baba da kaže on, majde bre. Da. Baba taman krene dedu da si moj bre. Ljudi, pun mesec, znači, znate i sami ko se budi. Pazi, ona planina, one siluete dovoljno što vidim, znači od planine. Gledamo ono, one crte, brate, tamo. Ako se stvarno toliko toga što bi ovaj deda rekao, ne dešava. Onda nema šta zbojimo. Sad samo prešetom jednom peške da potvrdimo sami, to je to. Ja osjećam. Prešetom i rešili smo sve probleme. To je to. Da pustim, brati, horror muziku s telefona dok idemo ka tamo. Uff. I to ono iz ringa, one skakavce. Uff. Moram da te snijem. Šta je bilo? Šta je bilo, bro? Aj, tari, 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 aju! Šta si bilo? Neću gledam ovo. Jako sam susro. Ja sad ne ježem, triki, šta si bilo? Ovo je triki, šta je bilo? Gde idemo? E, zaključi kola. Znači, ne zanima što je 2%. Kako? Kako ćemo prešetamo most, bro? Ne znam, brate, znači. Ekipa, čuo si, svi su bili u fazonu, ništa ne daš. Ja susur da je muzike, znači, znaš što se sebi to uradio. Pušio si 10 sekundne muzike. To mi je najveć strah, znači, to si ti rekao. Au, brate. Buru, zna, jesi ti ozbiljan? Ja si baš prestravio. Ozbiljan, mrtav sam ozbiljan, vidio si kako sam drago, znači, srce me zabolam. Preskočilo mi je 2-3 puta, 100%. Aj, joj, brate. Most seljani zaobilaze. Životinje ga izbjegavaju, samo ludi smeju da ga pređu, a još luđi noću. Neki lokalci su pričali kako su gubili svest kada su prelazili most. Odjednom kao da bi se probudili i ne bi bili svesni kad su prešli most. A vide da jesu. Kona ide. Ko đavo neki? Kona veće, ona ribicu. Sad kad bi vidio tu ribicu, poverovo bi ovi babi da zvane đavo. Stvarno, ona veće u kjer, znači, ko da je prešao taj most, znači... ko da se uštenila njegova mama, to je te ribice na tom mostu. Brat. Au, brat. Jako sam se sad usro. Znači, ovo je meni gore od karakonđule, brate. Pa jeste, zato što znaš da ne znaš ništa. Noć je stvarno izgleda strašno. Ja sam navikao naš ili po BG ili po tamo, po ženiku. Kad voziš uvek u daljini i vidiš neko selo ili nešto. Ovde se okolo ništa ne vidi kada je mrak. Ništa, znači, bukvalno sam si. Nema signala. Kako neko može da voli da živi na planini? Ovde umreš, znači, nemaš signala. Ja sam se jako usro, znači, pogledaj, ja sam se sakrio. Vidim, brate. Aaaa! Alo, brate, budalo jedna. Kaži. Oprosti se sa Simonom. Nismo, evo sad idemo na most. Ju, i to na janoj crti. Jedan signal, ovo je zadnji put da možete zove. Ne priča, sam polako se iću, znači nigde ne žurim. Ne idete do mosta, a? Ne, nego, ja, sve mi sad jako brzo deluje, znači jako sam u nekom sad, ne znam. Stvarno, gledaj kako je strašno izgleda, sad se sad ne ježio. Bukvalno, brate, cijela ruka, cijelo dupe mi se... Jako mi strašno, znam da cvijet sad ovaj most, znači, i sad zamišljam te karakonđule da vidim.
peške ovde noć ne bi išao, ne znam. Pa si čuo šta su pričale budale? Čuo sam, brate. Kočijama ideš, je. Kako ti kočijama ovde ideš? Stvarno mi sad već nisam jedan. Ja sam skroz naježen, brate. Čak malo, malo stavim. Tu smo! Tu je to? Brate, imamo se da nas neko čeka na mostu. Ja i... Idemo, brate, ali nije mi sve jedno, sam dođi da se okrenem da idemo kući, brate. Trik je dobro. Nije smetar, da, ja dok neke nepijeletične napade, bo. Jel to to? Bude sinji sečki. Tu je, sica! Jel tu? Nije. Tu je! Nije. Meni srce su ubrzao, brate. Nije mi dobro, jako mi je strašno. Ja mislim da mi sami sebe tripujemo, brate. Šta god da radim, me zanima, mi sicu, znam šta sam čuo i... Jest. Au, trik jest. Ja sam sam naježio, brate. Dobro, nema nikoga. A tu ne možemo nigdje da okrenemo. Dobro. Samo čupio. Oh my god, brate. Znači, sao sam naježio. Sve mi se naježilo. Dobro. Jako teško biš. Ajde, priđemo, idemo peške. Ako prijeđemo most, ništa ne čujemo, dobri smo. Nemoj da gaciš auto. Ne, ostavit ću auto i svetlo da imamo sve. Idemo. Ovo je tako ludica. Znači, ovo je, brate, ja ne znam, ja ovo je gore da skočim iz aviona, brate. Gore mi je toga. Prvo što sam pročito je Gospon. Šta je, bre? Te, opet sam video nešto. Gospon kapetane, postupajte malo lepše, jer ljudi polaze da ginu. Znači, goru rečenicu nisam mogao pročitati. Izjavu, crne ćuprije, jao most. Crne ćuprije, crne ćuprije. Ej, izađi, ja ću na tvoj stran da izađem isto. Ozbiljno? Znači, jako sam susio. Na moj stran. Ne vidi se na ovoj kameri, ljudi, ali stvarno mesečino, ono sve osvetlo se. Osvetljuje. Au, triki, vrat, to je to. E, ajde, molim. Ajde, sproštam. Idem, brat, idem, ne boj. Šta si idem? Nemoj mi, zezno. Ništa se ne vidi u tome. Šta se držimo za ruke, vrat? Aj, zajebano, možda ovdje vuk možda ti naleti. Kakav vuk, vrat, išta? Udraš, pa šup, nisi u žedniku, konju jadam. Ovdje diraš ograd. Ali hladno ovdje stvarno, brate. Protok je jako hladno ovdje. Ovdje je baš jezivo. Ali jezivo. Ljudi, prešli smo most upravo. Ja sam sav preježen. Kako je hladno. Kako je hladno na mostu. Osjetiš? Ja, jako je hladno. Znači, koja izolacija da je loša ovdje? Kod je si ušao u drugu prostoriju? Bukvalno jako je hladno. Jako je jezivo, brate. Neću što će ja i triki držimo za ruke. Buraz, ne, puštaj me. Kako tu ovaj hladan vazduh ovde je? Vidiš? Jako je hladno. Kako se reka čuje jezivo, brate, neko... Kako da piša neko, brate? Jako gutam, znači, ne znam što. Da li se dođemo, ovo neko sedi u kolima? Ja vidio sedište. Vidio sam sedište, mislim da je neko u kolima. Majke mi meni. Majke mi, znači, usta se živ. Ja sam vidio sedište, kako je ovo? Prebi, ulaziš. Ovo je bilo jako loše, brate. Zaključam vrata. Može. Niki, koji su otiste? Brate, stvarno se osjeća ta jeza neka, znači, stvarno... I mnogo je hladno tamo, brate. Znači, 30 puta je hladnije. Ja mislim zbog reke i zato što tamo... Ma kakva reka ovde, šta ovo? Ko slavinu da je neko ključe, nemoj zajebavati sića. Kakva reka ovde ima veze kad je sve zatrveno od planine? Koja je crna reka? Stvarno, mnogo je hladnije. Ne može toliko da bude hladno, kako? Moramo negdje da priđe. Ajde, drž taj volan s obe ruke sad. Znači, ovo me ne zanima 2%. Dobro je, auto se nije ugasio. Tari, samo požuri, samo požuri, samo požuri. Samo požuri, da se ugasi. Ne možemo ovdje se okrenuti. Nemoj, pored mosta!
Možda izađem napolje da te navodim, možda u ovoj šumi. Bilo bi dobro. A, hoćeš, hoćeš. Evo ljudi, šta se vidi? Ništa! Nemoj se slučajno da ti pali na pamet, da gasiš auto, nešto, ali sad sam ozbiljno. Nije, niću nije, kao znači, da te prankujem. Nemoj ti to pali. I, a šta bi se desilo da ugasimo sva svetla, brate? Samo, bit ću upaljen auto. Znam kako ćemo se osjećati. Ajde. Gasim sva svetla. Baš je jezio ovde. Znači, nijemam da zamislim da idem ovde noće, brate, ne imaš šanse da ovde. Koja budala ovde sme da ide noću? Ja ne znam, brate. Ja ne znam, brate. Još jedan pređao most, tek i to je to. Znači, još uvijek nije kasno da se desi nešto jezivo. Pa već se izdešavalo. Ja sam prežio. Znači, nije mi dobro, brate. Gledaj most. Kako je jeziv, majko. Možemo se dogovorimo, Triki, da se nikad u životu više neće vratiti ovdje. Dogovor, pao. Brate, nikad brž. Nikad, brate. Ljudi, znači, ne do vam Bog da ovdje dođete po mraku. Znači, nismo bili demone, nismo čuli nikakve lance, ni da iko da nas doziva. Ali pazi, definitivno postoji neka energija. Znači, moguće to da smo se jajiti ono istripovali, jer smo gledali sve o tom mestu i ono, išli smo po mraku i strašno je bilo realno. Ali taj vazduh, mnogo je hladnije. Mnogo, mnogo je hladnije. I to je tačno ono, ko da si ušao iz jedne sobe u drugu. I to iz jeste. Jedne sobe u... Par koraka bude pet puta hladnije. Znaš kako, i to iz jedne sobe u kojoj greju, uđeš u drugu sobu koja nema izolaciju. Da. Baš odjednom je bilo hladno. To priznajem, brate. Znaš koji je meni bio najveći trenutak? Kad smo prvi put prešli mosta, nismo ni znali da smo ga prešli. Ja sam konstantno osjetio nešto, brate. Znači, pored svih mogućih mosta koja su prošli, ja sam ovako drago. Da. Ne znajući da je to taj most, da nismo bili sigurni da smo morali da proverimo i promašili smo ga. Ali smo susrali. Jeste, baš susrali. A prošli smo 50 mosta pre toga. I, tako da tu nešto ima, brate. Ko god da iz ovih krajeva i da zna neke priče, slavno neka napiše u komentarima, voleo bi još više da znam o ovom mostu, da li ima još nešto, jer sve one televizijske priče su malo prepumpane, to znate i sami, a poznate mene i Siću i znate da ovi, kako se zove, mi nikad stvari. Ne preveličavamo stvari. ne mislim u preveličavanju, ali da i nas zanima koliko je ovo istinito. Da. Jer ne bi ni radili karakondžalo da se naložimo na takve stvari, ja pogotovo. Da. Dosta, ajmo. Ljudi, javljamo se uskoro. Ajmo dalje po mraku da kruziramo. Dok sam vozio po mraku, moja profesionalna deformacija mi nije dala mira. Ova epizoda je definitivno inspirisana emisijom sa prve televizije. Ja sam stalno razmišljao koliko mi je nerealno da su oni doveli sve te glumce i tu silnu opremu čak do ovog mosta da bi snimili emisiju. A Triki je skontao teoriju zavere da selo Bistrice ne postoji, da je izmišljeno samo zbog emisije. Stali smo na pumpu da pogledamo još jednom video. Shvatili smo da to nije taj most i da Bistrica postoji. Grešku sam ja napravio. Kada smo kretali, bili smo u žurbi, ja sam ukucao na Google mape Bistrica most i ništa mi nije iskočilo. Nakon toga sam googlovao ukleti most Bistrica, ušao sam u članak na temu ukletog mosta, ali ne ukletog mosta u Bistrici. Mi smo otišli na drugi ukleti most. Sve priče su o mostu na kojem mi nismo bili. Totalno ne znaš u paralelnom univerzumu. Mi smo danas bili na totalno drugom mjestu i istražili smo most koji nismo ni gađali. Ali, to što se dešava na toj Bistrici se isto slično dešava na tom mostu gde smo i bili. Upravo se desio. Ljudi, znači, ovo nema ni u jednom filmu. Radiš jedno, a misliš o drugome. Nije kraj priče. Ljudi, sad ću da vam objasnim koji se plot twist upravo desio. Ja mislim, Siću, da ovo, znači, ovo ne može da ni Spielberg da izrežira. Ovo da si hteo, ne bi mogao, zato što nemamo toliko velik IQ da razvijemo ovakvu priču, ali da... Mi smo pričali s onim tamo lokalcima o Bistrici i oni nas gledaju ko tele u šarena vrata. Čekaj da objasnim. Ja sam baš fako od jaje. I gledamo snimak, skontamo to nije taj most. I ako smo gledali snimak, samo se spominje most na Bistrici. I shvatim ja da sam ja napravio grešku, koji u stvari nije ni tolika greška. Ne, ti u stvari nisi napravio grešku, nego smo, brate, jednostavno mi za jedan dan ubili dve muve. To jest, nadamo se, idemo ka drugoj muvi. Da, mi smo otišli na pogrešno mesto. Mi smo svim lokalcima govorili ukleti most na Bistrici. I on ne zgledaju onako ništa, ni jasno je da kažemo,
crna ćuprija, ovaj, aaa! Jasno, da. Pogledajte šta, taj most nije da je usput, ali nije toliko ni daleko. Pa evo, mi smo bukvalno sad stali i da ovde nešto pojedemo i prezalogujemo pored autoputa i ja kad sam proverio gde je Petrovac na Mlavi sad, tačno od udaljenosti gde se mi nalazimo, ispostavljalo se da je to sad evo na 30 km od nas i direktno idemo tamo. A što najjače, evo ovde isključenje od. Znači ništa nije slučajno, vrati. Kakav Shane i Conspiracy Theories, taj bi umro da je na našem mjestu. Smršao bi lik. Možda ja smršao. Brate. Tako mi smo bili, brate, kod nekih ljudi u kući koji su stariji od točka 3 dana. Znači, da pričamo sa njima na mostu u Bistrici. Znači, gde smo mi bili? Gde je mene život odveo? Da idem samo na neku riblju pijacu, brate, znači, kao zove mesto. Mi smo, ljudi, otišli na neki 10. most. Jema, znači, govori nam 300 puta o onom mestu i dalje, ne znam kako zove to mesto, znači, onaj kuvilju, nešto, znači, znaš, ono. Mi smo napravili celu teoriju. Mi smo napravili mim da Bistrice ne postoje. Da. Mi smo napravili priču da je prva televizija fejkovao da Bistricu su izmislili, brate. Znači, su videli tamo neko mesto sa ice. Znači, jer, gledamo, to su Bistrice. 100%! Mene je zbunio što on lik, puno ljudi spomenuli da se ta emisija snimala kod njih. Pa možda su bili, ali novinari s ovih portala, ne prvo. Ne znam oni šta je, da, wow, uglavnom ljudi. Znači, ovo je paralelni neki univerzum, brate. Znači, ne znam šta se dešava, se dešava. Idemo na drugi ukleti most, wow. Vidimo se. Brati! Evo ga. Pratimo nekog lokalca. Put je u beznežnevskom stanju. Da, znači nema snega. Ja i Triki smo jako radosni zbog toga. Bistrice, stižemo! Kako sam gledao... Ja za to da se vratim, da ga snimim, bret. Znači, najneverovatnija stvar se desila, ljudi. Sad prolazimo putem i Triki piče kao da je gledao na YouTube-u neki klip. Čudne stvari koje se snimaju pored puta. I prolazimo, čovjek stoji na sred puta, mrkli mrak. Ude nema ničega pored. I ne pomera se. Taj. Daj da ga snimimo, bre. Nema šanse. Molim te. Nema šanse. Molim te, Triki. Sićo. Ne znaš. Na čemu tu ti ljudi mogu da budu. Jedino ako ćeš da prođeš. Hoću. Pazi, ni u jednom momentu nećeš stati. A pazi, nemoj da se zaustavljaš. Stoji čovek, ako ne bude sad lik bio na putu, ja ću se usrati. E, sam produži. Evo, gledaj. Au, sad nije ova, malo pre stoji na sred puta, bre. Aj. Trži stotak na sred puta. Evo ga, ljudi. Joj, bre. Znači, ta budala je na sred puta stala, ja ne mogu da vam opišem situaciju. Evo ti ovdje. Ovo je ko Vojvodina. Trova ide ka nama. Evo ga. Teri, oju, ovo je boč, teri, ovo je ne. Još se on buni, brate, si skonto? Daj ruku, brate. Jel ostiš? Znači, prolazimo, Triki piča, kako neki karakunđa se viđaju na putu, mi dolazimo čovjek ako stoji na sred puta, ako stoji i gleda u nas. Aj stani. Svojim kesama, šta je to? Više skrijemo desno, a desno šta je neki divljački put? In 500 meters, turn right. Aj, evo, brate, ovo je bukvalno divljak put. Možemo napred. Aj, evo, ne znam šta je gore, brate. Aj, Triki, gde ti je mladost? Ova navigacija je najveći horor, brate, od svega. Ukleti Google, brate, gledaj. Sad kad vidimo još jednog čoveka na putu, da je ovdje skrenem. Ovo udaram, brate. Ti o tome neko signalizira. Ajde, Terry. Terry, sad dok proliv. Terry, ovdje levo. Ju, sićo, pa gdje mi? Ajde, kreće auto. Za desno. Ovdje, brate. Nemoj da zastaješ ovdje. Ovo, ne znaš kako može da nam izađe. Terry, desno. Google, crni sine. Ja kažem. Bežu da ovde gaaas! Znači, ovo je bukvalno mesto kao oni iz Wrong Turners. Ovo je Google, odakle njemu taj put, vrate, ja ne, nije jasno. Alo ljudi, šta se ovo pretvorilo, ja nemam da verujem.
Triki uzima kafu i na 15 minuta smo udaljeni od mosta. Vjerojatno čak i manje. Drži ovdje, stani, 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 drži. Čekaj. Kako sad, sad više nije crna ćuprija, šta je sada? Bistrica. Bistrica mus. Kraj priča. Sad treba kažemo crna, znate da je crna ćuprija? Bistrica. Dobro večer. Znate sigurno za Bistricu i za one ukleti mosti, one priče, pošto mi radimo reportažu. Jel stvarno postoje te, te priče? Pa to priče ima sad, znači. Stvarno bukvalno prvo. Ja slabo idem tamo, imali neka iskustva. Ja sam čuo te priče, ali to sad... Prijatno. Znači, postoji drugi most. Ipak i blizu smo. Ipak nismo ludi, brate, ko što mislili da je jasno. Au, brate! Krenuli smo na ronđave puteve. Ja sam mislio me neće boliti stomak. Gde god je nešto ukleto, mora biti loš put, brate. Ja sam mislio me neće boliti stomak, ali ja opet počnem. Skrećemo desno, ništa opet nije osjećeno. Opet ću morati da se sakrim. Ajde, tar desno. Debeljak. Ja sam na svom. Ili siće, brate. Ajde. Ajmo, brate. Ajmo, mrkli mrak, Triki. Otkad ismišljio mrkli, mrkli mrak, brate. Tačno ide sve super normalno, prolazim kroz mesta, lokalci, i onda kao, u, blizu smo ukletog mesta, pogledaj put. Sve je ukleto, brate. Gledaj ovo, brate. Meni se već kosti ježi. Ko da nismo malo pre bili u gradu, brate. Gledaj ovaj put. Šta si rekao malo pre, uopšte ti nije strašno? Ništa i malo pre nije bilo strašno. I za 20 sekundi bude strašno. O! Šta? Gledaj navigaciju. Snimi navigaciju. Pa nema šans. Ne, vidi šans. Nema šans. Više desno da idemo. Idemo mi pravo. Šta je ovdje? Pa ni ne možeš ovdje desno da ideš. Šta ne radi? Sve je ugašeno svetlo svakoj kući, brate. Dobre zna 11 sati, ali... Šta je? Znači ne, nema teorije sića. Opet piše da idemo pravo na navigaciji. Pravo je bukvalno opet neki šupački put. A šta ako krenemo lijevo? Udaramo kuću. Bukvalno ne možemo doći do ovih Bistrica, brate. A brate, baš traje put. Aj kren pravo. Bitno da nema snega. Sam polako si čao, znači... Wow, vrate, koji put! Samo čuti i gledaj kud ideš, znači, ali jako polako. Brate, gledaj u šta ulazimo. Pogledaj ovo. Ovo je, brate, horror film. Znači, ja ne mogu da mi... Ovo je Google mape nisam. Aj, ovo je sve nam škripi. E, sveći. Vraćaj se. Misliš? Kažeš ti javno sporo. Onom prošlom mostu je sve oprošteno, brate, mili. Kako ovaj Google, kako on ima ovaj put na mapi uopšte, brate? Meni nije jasno, kako ovo negde zabeleženo. Pazi ovdje, pazi. Ili on baš signala? Jel. Dobro. Evo, prešli smo tek 50% ovog puta. Što bi Vesić rekao, ko zna šta će nam se desiti? Ali... Nadam se ništa, bre. Mi idemo na ukleto mesto Triki, a ne može biti ukletio od ovog puta sigurno, bre. Ne može. Znači, pazi ovo. Idi. Ovo voda. Jeste. Au, brate. Samo nemoj da se zaleći, ako ne znaš kako rupu možda upadaš. Levo, tari, dobar. Mi trebamo i uda da si vratimo. Ne moramo, inače neću tu da vraćati. Nema šansi. Nema trika. Triki kako nema trika? Reži, nema, ovdje nema trika. Ju, šta je ovo? Miš. Koji slepi miš? Ju. Jako je plitko, tako da nemam šta se brinemo. Sigurno? Sigurno. Ali se hvati desne strane. Da, ići desne strane. Tačno ti je ulegnuće za da... Ništa nije gore od onog snega, tako da...
zoveti Simona. E tamo da je objasni šta se dešava. Šta se dešava? Pa ništa, uživo. Kako uživo? Pa ništa. Bolje da ne znaš. Aj, Teri, nemoj da mi staviš na ovom. Pa ne, gledaj, brate. Jako je kritik. Koliko ovo blatnjamo, a joj tamo nestaje, brat. Au, brat. Plitko je opet, ako se zaglavimo u blatu, ugasio sam. E, ljudi, da mi ovo neko pričao, ne bi mu verovao. Ne znam za most, ali Bistrce je ukrao to mesto. Kaj koliko je kamenj, opalit ću ti auto, gotovo. Znači, molim asfalt sad, znači, ko je ovde oro, ovo ako bude neko gledao, krstit će se kako su mi prošli. Korima, ja ti ozbiljno kažem. Ja ne odoveram. Ini, pazi voda, zaleti se, gotovo. Ja, pa sad nešto neću pazi, pa zaleti se, vrat. Tari. Hvati, to, to. Ajde, ajde, ajde. Ju. Sljedeće epizodi, triki, samo džipom idemo. Ja se od muki sad smijem, znači to možeš shvatiti. Znam i ja isto, brate. Znači, meni ljudi nije dobro. Mi ovdje nismo s tim ljudi nam ne bi verovali. Evo ja ti garantujem život. Znači, nama ljudi ne bi verovali da smo mi, da mi idemo. Mi smo debili na 3 kvadrata. Gledaj koliko se mrda to dokazali. Put! Da li je? Molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože. Nije. Jeste. Desno. Gde ćeš tamo konje jedan ovamo? Put. Dobro je, živjeli smo svi. Šta piše? Nisam boljao. Brat. Znači, nikad ovim putem više. Evo ga neki mostić, ne imeram da to to. Ma, naš... Boli te ovo za most. Naš da ću sad izaći, sad ću krakove raditi na mostu. Znači, ne zanima me 2%. Ajde, ajde. Neću, ajde. Ajde. Kako će mi sad naći taj most? Ma boli me, znači... Ja doživeo sam horor već. Znači ja sam iznerviran, bro. Svetla, hvala Bože. Dobro, triki civilizacija, ono mi je lakše, bro. Ovo je New York. Koji smo debili smo što skrenuli na taj put? Nismo, brate, ovo je takav kontent, tako ništa. Eto, ljudi, pregurali smo i taj put. Mislim da je to bio čak i najveći izazov od početka puta. Ovo je horor! Onaj most nije ništa nasprem ovog. Znači... Nismo li došli do mosta, triki? Ovo je horor. Most će biti mačni kaša. Znači, skoro mi ceo put nismo gasli kameru. Jeste išao nekad onakim putem? Nikad. E, mi smo sad već u Bistri, sad trebam da nađu neke lokalce. Koga ćeš ti ovde da nađe? U 11 uveče. Gdje? Sad trebam naći da... Kako to izgleda, neka reka bila ispo, šta je bilo? Šuma je bila ogromna, znači... Jako pravo zadnješ polu desko, pa pravo ni spud imaš Boga mi jedan neki 500 metra sigurno da je. Važi. Jel važi tamo one priče, one luda? Sme Jurija, a? Neka radim u prilog, pa moram. Evo ovde desno. I sad držiš pravac. Pravo, rekao je da ne gubimo. Da, ovde smo došli, brate. Evo ga. To je taj. Prošli smo ga. Pa brate, mi smo ovo... Ja sam ga začao. Nije moguće da je to taj most, to je toliko glupo, brat. Znači, ja sam razočaran, brat. Nije moguće, kako je glup most, brat. Ja stavio ti ta rečica ovdje, brat. Evo, ljudi, most. Ništa. Radimo sklekove trike. Ja sad ne znam, mi ćemo sad bukvalno izgubili smo ono sat i po vremena i pola života. Nismo! Offroad je veći, doživjeli smo, brate, znači... Onaj put je bio 10 puta veći, ali ja ne mogu sad da se pomirim da je ovo jedini most. Auto se nije ugasio, radili smo sklekove, nismo čuli lance, lokalci su bili u zonu, priče. Baš mi ono, ne znam. To je to siće, mislim, ne možemo mi još daj da očekujemo tu. Tražimo neki most na Bistrici, snijemo neku reportažu. Evo ovaj ovdje. Taj je mali. Da, to što se pojavljuju duhovi to. Sve se tu dešava. Da, to su duhovi, to je mislili bre za jebanti, nisam baš drugo da rade. Pa to je to tu. To je to. Pa živimo mi u srednjem veku sad, pa da se dešavaju nenormalne pojave.
prijatno. Prijatno. Znači, lik u životu nisam vidio ono iskreni odgovor, brate. Bukvalno me ubedio. To, da, ali izmislili neku priču. Bukvalno me ubedio. Nema knjige napisane. Ne, bukvalno znači, to. Ali zamisli da, da nismo pogriješili, koliko bi se razočarali. Jako bi se razočarali. I pitanje da li bi, da li bi mi kako zapravo... Kako u emisiji su prikazivane veliki most, epski, sa šumom nekom. Ovo bukvalno mali mostić. Koliko ljudi zapravo lažu. Pitajte vaše babi i dede, starije ljude, ne, ozbiljno sad, pitajte vaše da li negde u vašoj nekoj blizini postoje neke uklete priče, jer Siću i ja smo voljni da dođemo i da istražimo to. A zašto će ovo biti jedna velika priča, jedan veliki serijal? A za sve babe i dede koje gledaju, vi samo ostavite u komentarima dole. Da, vidimo se možda sutra kod vas u kraju, tako da... Kraj klipa, ćao, završavamo ovde. Ne, idemo dalje, ono, bukvalno. Samo sam teo da stavim mali neki update. Bistrica, kraj, brat, znači, ni 2% od onog što smo doživjeli na prošlom mostu. Tamo smo jedva izašli iz kola, brat. Zbog same atmosfere, zbog te hladne ništa energije... Ništa ovde nismo ostavili. Ovdje sam ostavio samo umor kad sam radio 10 skleka. Znači, da se ne lažemo. Ovdje su nam se lokalci baš smijali, brate. Za kraj, Triki je dobio najbolju ideju ikada, da postimo muđu. Nismo daleko od muđe, Triki je bio u fazonu, a idem do muđe da vidimo šta radi. Sve, najveća fura od svega je što mu se neće Triki ni najaviti. Ja ga ubeđam da ga zovemo na mobilni, ma ne treba, mi smo baš dobri. Dođemo kod njega kao samo da napunimo malo baterije, nemamo gdje da uštekamo telefon. Zavisli! To ćemo i da uradimo. Izvini, druže. To treba da izađemo, da stanemo ispred vrata. I on se ti izađe Čale ili on, a mi onako, ko sekta neka. Kako se zove tvoja ulica, tačno, igram neki kviz sa Simonom. Ozbiljno, ne vezano za snimanje. Važi, znači, zašto sam ja ubeđivo, ona mi ne veruje. Ma igramo nacionalne geografije. Bolj da ne znaš, znači, šta ti radiš, si kući? Boli te dupe, brate. Sad ću vidjeti, sad ću ti slikati, sad ću vidjeti, nešto moći da veruješ. Ajde. A, si ti na Amazon, brate. Gledaj YouTube s Mars, kažem. Kakav sam. Ne, ovo si odradio, iskreno, skijem ti kapu. Znači, ja ne znam. Odmulno skijem ti kapu. Slavim. Jedan gleda lik nešto. Brate. Kako tu ideš, kolima? Jesi gledao novi muđim klip? Ajde, gledamo zajedno s muđim, brate. Triki plan ti malo propada, iskreno. Zašto mi ovo radio? Zašto ne kažemo je ispred smo, brate? Stvarno, brate. Šta se dešava? Nešto priča. Nešto palamulji rukama, ko da mu je neko tu? Brate, mi ako ovde ne dobijemo neki bronhitis. Znači, ajde skačemo ovako, znači, ne mora da bi skontan. Ajde, kao amblem, brate. Znaš ti, sad on vidi ovaj klip, znači, svi bili ovde, a da ni ne zna, znači, da smo ovde. Zavisno, brate. Kuda ide ovaj plan, brate? Ovaj plan ide da on sad u jednom vam skoro od nas. Ajmo, Triki, 5 sklekova. 2, 3, 4. A, neko došao? Dobroveče. Tražimo drugara Stefana. Aj ga sad zovi! Znači, znači što ste malo pre čuli. Serio? Bajke mi, znači, javo sad što ste čuli. O, ne verujem. O, sviđa ti se kamera, o? Sviđa ti se kamera? I ovako pravo sedi jedan čovjek, skroz na kraju, ovako sušli, ovako kraju, otvorili mi. Nije ušli, brad. Sviđaš da pusti tamo neke pitone da nas izujedu. I idu vidu, dobar dan, oj kon, pita, jel radite vi, ono sve pograšo, mi ništa ne radi. Hej, znači mi da vas upoznam, ovim ovdje je jedan slučaj, ozbiljan. Obezovanci, 5 Zorana poginuli na jednom mjestu. Da, debra, znači put je uklet da moraju Zorani da poginu. Znači, ako se znači... 5 Zorana do sad je poginulo na istom putu. Na istom putu, bukvalno 10 minuta. Ako trebate nešto da izvučite iz ovog klipa, to je da se preplatite na muđin kanal. Ko zna, čekaj, ima do Beograda još vremena, ko zna šta ćemo usati. Ljudi, ne znam kako da vam opišemo ovaj dan, ali ovo stvarno, znači čovjek da izrežira, ne bi mogao ovako da isplanira ovu režiju. Nevjerovatno što smo mi od početka krenuli, ono kao, valjda ćemo naći taj most,
A ne znajući da već idemo na pogrešan most. Ne, ovo stvarno je kao da sanjam. Inače, sanjao sam da sam bacio bombu na aerodrom. Mene celi. Znači, ljudi u Beogradu smo sve o svemu, to smo hteli da kažem. 1:57. I ko zna šta će se još nama desiti do kuće. Znači, strašno. Ao, ne, to je lako roć. E, sad ćeš malo trebati se prestraviš ovu traku.